Muzika veselog ritma, domaća hrana pravljena po tradicionalnim receptima iz zemalja Latinske Amerike, španski jezik, sve smo to mogli da čujemo, probamo i vidimo na godišnjem okupljanju predstavnika latinoameričke dijaspore. U Novom Sadu ima oko 50 latinosa koji su svoj dom pronašli ovde. Upoznala sam se sa Srbiji, sve mi se sviđa. Jednostavno sad mogu da kažem da sam srećna što sam ovde, isto sam upoznala dosta prijatelji i hrana i kultura, sve to što mi jako mi se sviđa. Poštovanje koje vi imate za druge ljude i koliko volite da pomažete. Kada me prijatelji pozovu u njihov dom, osjećam se kao kod svoje kuće. To je neverovatan osjećaj. Neki su došli poslom, a neki su preko okeana stigli u Srbiju zbog ljubavi. Kako kažu, među nama ima sličnosti jer smo veseli, druželjubivi kao i oni. Ali ističu da su teško navikli na našu klimu i hladne zime. Došla sam ovde pre dve godine zbog ljubavi. Upoznala sam muža preko interneta. Prvo sam se zaljubila u njega, a onda i u ovaj grad, ovu državu i ljude koji su jako dobri prema meni. Prvi put sam došla na zimu 2016. zbog mog momka. Došla sam da bolje upoznam Srbiju i da doživim zimu. Sećam se da je zima bila jako hladna. Ono što je zanimljivo jeste da smo se mi sa njihovom kulturom upoznali još 90. godina kroz latinoameričke serije. A mnogi su tako zavoleli i naučili njihov jezik.